Ovo je istina. Ako stvari okrenemo naopako, i dalje ne možemo biti najbolja zemlja na svijetu. Lagao bi vas ako bi vam rekao da Srbija ima svetlu budućnost, da ćemo biti sigurna zemlja, da će naša ekonomija biti snažna, da će naša deca biti zdrava, dobro obrazovana i zaposlena. Pre svega toga morate znati, naša zemlja to ne zaslužuje. Ubeđen sam u to jer poznajem ljude u Srbiji. Pokvarenost i korupcija su u našoj prirodi. Odbijam da poverujem da možemo biti pristojna zemlja. Zahvaljujući vašim glasovima, ova zemlja tone sve dublje u tamu. Ali čeka nas još mnogo neizvesnosti. Srbija ima samo jednu sudbinu. I svidjelo vam se to ili ne, ovo je istina. Ipak, morate znati da ja mislim sasvim suprotno. I svidjelo vam se to ili ne, Srbija ima samo jednu sudbinu. Čeka nas još mnogo neizvesnosti. Ova zemlja tone sve dublje u tamu, ali zahvaljujući vašim glasovima možemo da budemo pristojna zemlja. Odbijam da poverujem da su pokvarenost i korupcija u našoj prirodi. Ubeđen sam u to jer poznajem ljude u Srbiji. Naša zemlja to ne zaslužuje. Pre svega morate znati da će naša deca biti zdrava, dobro obrazovana i zaposlena. Da će naša ekonomija biti snažna. Da ćemo biti sigurna zemlja. Srbija ima svetlu budućnost. Lagao bi vas ako bi vam rekao da i dalje ne možemo biti najbolja zemlja na svijetu. Samo ako bi stvari u potpunosti preokrenuli. Ovo je istina.